U Belu kuću upravo je stiglo pismo velikog šefa, ovo nedeljni vođa Mina Vrbaški pročitala je obaveštenje pred svima. Tiče se pravila koje zadrugari uopšte ne poštuju. Dragi zadrugari, obaveštavamo da sedenje za stolom u kupaćim kostimima strogo zabranjeno. Svako ko ne poštuje ovo, bit će strogo kažnjen. Za vreme emisija ili sedenja za crnim stolom, neophodno je da budete pristojno obučeni i odeveni. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo.